sastanak je održan u cilju, da kažemo, jednog praktičnog pokazivanja kako neki gradovi i opštine koji se dobro organizuju i imaju i koaliciono zajedničke ciljeve, iste ciljeve, mogu brzo da napreduju i da one najbitnije stvari u svojim javnim preduzećima, lokalnim samoupravama dovedu do nekog daleko naprednijeg funkcionisanja. Zauzet je stav da moramo da kompletnu svoju snagu usmerimo na poboljšanje atmosfere za privlačenje investitora i da prestanemo da se bavimo, da kažem tako, ličnim problemima građana, zato što, pretpostavljam da to svi znate, kod nas u Raški je takva situacija da svi građani očekuju da se njihovi problemi mogu rešiti preko noći. Dobili smo direktne naloge da moramo da prestanemo da se bavimo pojedinačno građanima, da moramo da se bavimo građanima, ali u jednom opštem smislu, što znači, opet ponavljam, pravljenje atmosfere za investitore, otvaranje novih radnih mesta, otvaranje novih radnih mesta isključivo u privredi, isključivo u nekim proizvodnim delatnostima, da je to ono što nam je zadatak. Druga veoma bitna stvar je da ćemo u nekom narednom periodu revidirati kompletno i plate državnih činovnika i plate državnih funkcionera. Kao što reče naš predsednik Aleksandar Vučić u jednom od intervjua juče baš tokom tog radnog sastanka, dosta je bilo da državni funkcioneri i državni činovnici primaju plate kolike primaju, da to nije realno i nije usklađeno sa visinama plata privatnih preduzeća, sa realnim visinama platama koje građani Srbije primaju, tako da ćemo revidirati plate i probat ćemo da pravimo atmosferu da ne kao do sad privatnici budu ti koji izdržavaju nas, državne službenike, nego da mi budemo ti koji smo na usluzi u pomoći tim privrednicima i privatnicima koji će trebati da pokrenu ovu našu Srbiju i naravno našu Rašku. Takođe su zauzeti stavovi da ćemo revidirati ponaosob svakog funkcionera Srpske napredne stranke, tražiti izveštaj o radu svakog direktora, svakog novo zaposlenog, da naši ljudi, naši kadrovi koje smo mi negde delegirali nisu tu zacementirani, to uključuje i mene, to uključuje i svakog funkcionera Srpske napredne stranke. Ko ne bude pokazao rezultate, ko je pokazao da je radio nešto možda i u ličnim interesima i da je malo skrenuo sa tih nekih ciljeva Srpske napredne stranke, moraće da bude sklonjen sa tog mesta. To ne znači da će biti bačen u zaborav i tako dalje, ali jednostavno treba pružati priliku drugim ljudima koji žele i koji možda mogu bolje i brže da rade te stvari. Dobili smo, zapravo postigli smo jedan konsenzus u dogovoru da moramo stranku da otvorimo i evo ovom prilikom ću da najavim onako nešto okvirno što još nismo dogovorili praktično kako ćemo da uradimo, a to je da će odbornici Srpske napredne stranke kao i direktori Srpske napredne stranke jednom u 15 dana biti dostupni građanima, pravit ćemo tribine. Građani će moći da dođu da daju svoje sugestije, svoje predloge, šta je to što oni vide, jer naravno da ne možemo sve da sagledamo. Moće da ih pitaju sve što ih interesuje, moći će da daju predloge našim odbornicima, šta je to zašto i šta treba da možda izguramo, da se borimo za nešto što ne možemo da uvidimo u ovom momentu. A jednom mesečno pravit ćemo tribine na kojima ću biti prisutan i ja, takođe u razgovoru sa građanima, da vidimo šta je to što građane najviše boli.